zvanično počinje Božićna škola sportova, ovo je škola karatea. Da. Međutim, nije samo karate. Kako ste osmislili program i koliko polaznika imate danas? Pa danas imamo oko 20-ak polaznika. Ranije je bilo više, verovatno sad zbog gripa su manje. A pored karate imamo i džiu-džicu i judo. Danas će biti čas samoodbrane. Tu su Marko Dačić i Aleksa Krstić, to su studenti Niškog DIF-a. I Aleksa trenira judo u Kinezisu, a Marko Dačić trenira brazilski džiu-džicu. I danas su oni tu i pokazat će deci neke najosnovnije pokrete za samoodbranu i to će biti zanimljivo. Sutra krećemo svaki sport pojedinačno. Kako je vaše iskustvo sa pređašnjih božićnih škola? Koliko otprilike deca savladaju te neke osnovne elemente koje radite za te dve nedelje i koliko vam se posle priključe u klub? Pa svake božićne škole savladaju dosta i zanimljivo mi je pošto mi uglavnom radimo kroz igru sve. A posle božićne škole dođu oko 10-ak deteta i onda kroz tu godinu posle u klubu ostanu možda 2, 3, 4 da treniraju za stalno.